imenom Federativna Narodna Republika Jugoslavija. Ako se današnji rukovodioci komunističke partije Jugoslavije pokažu za to nesposobni, da ih smene i istaknu novo internacionalističko rukovodstvo. Smatram da potrebno da se bave kratko osvrnem na rezoluciju Informbiroa. Na čudovišnje optužbe protiv naše partije i njenog rukovodstva. Imam političkih teškoća. Naprimjer, 1948. godine, kad je Stalin, sa Stalinom smo se sukobili. Bilo najteže donesti odluku da kažemo ne. Kao komunisti, to je meni bilo najteže. Jer trebalo je tu dobro razmisliti kakve posljedice će imati. Josip Broz pre Drugog svjetskog rata nije lično poznavao Josifa Visarionovića Staljina, ali mu je bio verni sledbenik. Boravio je u Moskvi u drugoj polovini 30-ih u vreme velike čistke, u kojoj je pored ostalih likvidiran i njegov prethodnik na čelu jugoslovenskih komunista. Vi znate, on bio sotrudnikom Kominterna CITA. 35-м, 36-м, 37-м годах. Потом еще несколько раз приезжал, когда был репрессирован Милан Горкич. И его в 40-м году на пятой конференции КПЮ избрали генеральным секретарем КПЮ, Югославской компартии. Но в то время они не встречались, потому что он был фигурой несопоставимой с руководителем Советского Союза. Сталин najprej до войны о Титу не ведал ничего. Tito je leta 1937, mislim, ali 38, komu je nek tovariš Karajvanov, Bulgar, komu je nasvetoval, da naj piše Stalinu, je rekel, ne bom pisal zaradi tega, ker je bolje, da Stalin ne ve o meni. Mnogo godina kasnije, neopterećen strahom od Stalina, tu anegdotu glasno je ponovio i pred kamerom, govoreći o stanju u komunističkoj partiji pre rata. Meni su nagovarali da ja oba dva i ovaj jedan i drugi da napišem pismo Staljina. Protiv onoga što se, svema onome što se radi protiv mene. Bugari najviše se radi protiv mene. A rekao, neću. Pa kaže, zašto? Pa rekao, bolje da Stalin ne znam da ja postim. Tako da se je tovej njun odnos začel pravzaprav med drugo svetovno vojno v času partizanskega boja, ko so Sovjeti začeli postajati pozorni na to, kar se dogaja v Jugoslaviji. In torej v tem času je Stalin začel razmišljati tudi o jugoslovanskih partizanih, pri čemer ga je absolutno motilo dejstvo, da hoče Tito ustvariti poleg narodno-osvobodilnega boja tudi revolucija. Kajti Stalin je bil seveda v tistem času zelo odvisen od Amerike in Velike Britanije, predvsem od ameriške pomoči in se je bal, da bodo zahodni zavezniki mislili, da on podpira te revolucionarne težnje v Jugoslaviji. Već početkom 1944. godine, kako to zgodno primećuje slovenački historičar Pirjevec, Tito je postao dobra udavača. Imao je dva prosca, i Staljina i Čerčila, i učvrstio je položaj svoje, jer je već počeo taj proces otpisivanja Mihajlovića. Dragoljub Mihajlović, komandant Jugoslovenske vojske u otadžbini, otpisan je nešto ranije. Na savezničkoj konferenciji u Teheranu 1943. britanski premijer Winston Churchill predložio je da se saveznička pomoć pokretu otpora u Jugoslaviji preusmeri od Mihajlovića ka Titu. Tako je odlučio posle procene britanske misije koja je boravila u partizanskom štabu. Brigadir McLean tada je zaključio, Jugoslavijom će posle rata vladati Tito.
Tito se tu učvrstio, naravno to je išlo svojim tempom do kraja rata i pri kraju rata on je izašao sa vojskom od blizu 800.000 ljudi. To je tada bila najveća gerilska sila u Evropi, pored ovih frontovskih sila velikih saveznika. Malo ko je znao gde se zaputio avion u koji se u noći između 18. i 19. septembra 1944. na ostrvu Vis, gde se nalazio vrhovni štab, ukrcao Tito. Kada Tito prijeđao u Moskvu iz delegacije, i oni rješali vopros o tom kak sovjetska armija, Красная армия, в то время так называлась она, войдет в Югославию, на каких основаниях и какие районы Югославии она будет освобождать. Je bil Beograd osvobojen in od tistega trenutka dalje je praktično Tito, bi rekel, se vrgal v Stalinov objem. Tražeći razloge njihovog kasnijeg sukoba, jugoslovenski istoričari neretko su tvrdili da je među njima pritajeni sukob tinjao još tokom rata. Ali realno gledano, da Stalin imao i ole neku trunku da Tito nelojalan ili Titovo okruženje nelojalno njemu, Tito ne bi se vratio 44. godine iz posete Stalina. Znate, faktički on je išao u posetu Stalina čak ne u ulozi nekog maršala ili ne u ulozi nekog predsjednika države. On je išao u ulozi gerilca koji je bio faktički na čelu gerilskog pokreta bez ikakvih državnih konotacija. Da je Stalin nešto sumnio, taj avion jednostavno ne bi doletio. Nedugo posle Titove posete, u Kremlj je došao i britanski premijer Winston Churchill, da bi sa Stalinom dovršio savezničke dogovore o podeli interesnih sfera na Balkanu po okončanju rata. I tada je, 9. i 10. oktobra 1944. napravljen čuveni dogovor o procentima. Sovjeti su se složili da se njihov odlučujući uticaj ograniči na Rumuniju i Bugarsku, u zamenu za britansku prevlast u Grčkoj. Dogovor za Jugoslaviju i Mađarsku bio je pola-pola. Saveznička konferencija na Jalti početkom 1945. potvrdila je britansko-sovjetski sporazum iz Moskve i postavila temelje posleratnog međunarodnog poretka u Evropi. Ubrzo se dogodio i drugi susret Tita i Stalina. U Moskvi je 11. aprila 1945. potpisan ugovor o prijateljstvu, uzajemnoj pomoći i posleratnoj saradnji između Sovjetskog saveza i Jugoslavije. To je bio međunarodni pravni akt na kojem su Moskva i zemlje narodne demokratije temeljile svoju bezbednost u posleratnoj Evropi. Moskovski pionjeri predali maršalu Josip Brozu Tita podarke za belgradskih djecej. Država je posle rata bila u ruševinama, prosečni godišnji dohodak po osobi nije prelazio 60 američkih dolara i bio je jedan od najnižih u Evropi. Bilo je to vreme nabavke robe bonovima, potrošačkim kartama i tačkicama. Vreme UNRWA-ine pomoći u hrani, lekovima, obući i odeći. Za obnovu zemlje bili su neophodni i kadrovi koje nije imala. Sovjetska pomoć podrazumevala je i slanje stručnjaka u Jugoslaviju iz raznih oblasti, vojske, industrije, saobraćaja, državne uprave, kulture, školstva, zdravstva, milicije. Najjednostavniji rezultat tog delovanja možemo da vidimo prolazeći pored Pančevačkog mosta, jer taj most je bio nekoliko puta građen od strane sovjetskih stručnjaka. 46. pa 50. godina.
završen je i drugi most koji povezuje Beograd sa Pančevom. Na izgradnji mosta sudjelovale su i inženjerijske jedinice Crvene armije. Novi most biće pušten u promet 29. novembra na praznik Republike. Po okončanju Drugog svjetskog rata, prestiž Sovjetskog saveza u svetu bio je na vrhuncu. Ubrzo je došlo do zahlađenja odnosa između bivših saveznika, Velike trojke. Tako je britanski premijer Churchill u čuvenom govoru 5. marta 1946. na Westminster College u američkom gradu Fultonu upozorio na rastući uticaj komunističke Moskve i podvukao podeljenost između Zapada i Istoka. Niko ne zna šta Sovjetska Rusija i njena komunistička međunarodna organizacija nameravaju da urade u neposrednoj budućnosti i koje su granice njihovih ekspanzionističkih i prevratničkih namera. Od Štetina na Baltiku do Trsta na Adriatiku, gvozdena zavesa spustila se preko kontinenta. Iza te zavese leže sve prestonice drevnih država centralne i istočne Evrope. Uništenu i osiromašenu Evropu posle rata trebalo je oporaviti. Američka administracija odlučuje da ekonomskim jačanjem kontinent podigne iz pepela i obuzda širenje komunizma. Državni sekretar George Marshall 5. juna 1947. predlaže čuveni posleratni plan. Evropi bi trebalo ponuditi američku pomoć da svoje razorene privrede stavi na noge, okonča siromaštvo i beznađe koji su podsticali komunističke pokrete, učvrsti demokratske i prozapadne režime i suzbije sovjetski uticaj. Molotov izgovara još jednom svoje čuveno njet. On ocenjuje Marshallov plan kao proračunatu diverziju upravljenu prema socijalističkom svetu. Sledeći Moskvu, Marshallov plan odbacuje i Jugoslavija, iako se tada u Beogradu priprema ambiciozan petogodišnji plan koji je predviđao da će se između 47. i 51. godine prosečni nacionalni prihod povećati za 193%, da će se industrijska proizvodnja uvećati 5 puta, a poljoprivredna udvostručiti. Tad se kaže obnova Jugoslavije završena, vratili smo se sa nivom proizvodnje na 39. godinu i sad idemo u veliki razvitak industrije, industrializacije, elektrifikacije, tad se to tako govorilo, i kreću planovi za velike investicije. Bili smo prepričani da bo mogoče ustvariti, preoblikovati Jugoslavijo v nekaj letih. Vi veste, da so leta 1947 oblikovali tako imenovani petletni plan, gospodarski plan, s katerim so hoteli narediti en ogromen skok naprej. Doseči ali celo preseči Veliko Britanijo kot industrijska sila. Jugoslaviji u tom njenom daljem razvitku ostaje Sovjetski savez. Ostaju joj istočne zemlje, Poljska, Rumunija, Bugarska, zatim Albanija, Čehoslovačka i tako dalje. I ona sklapa niz prijateljskih saveza sa tim zemljama, ulazeći u jedan blok koji je nasuprot kapitalističkom sistemu. Sad se gradi jedan novi sistem društveno-ekonomskih odnosa koji, kažem, zove se narodna demokratija, ali sistem koji ima u suštini socijalističke mere. Dok se u našim kinodvoranama prikazuju uglavnom sovjetski filmovi o domovinskom ratu, u kazalištu su na programu poznata dijela sovjetskih pisaca. Na repertoaru Beogradskog narodnog pozorišta je Mlada garda. Nakon 1945. godine Tito je bio najodaniji staljinist
procesi stalinizacije su bili puno agresivniji u Jugoslaviji nego u bilo kojoj drugoj zemlji bloka. Tu je dolazilo do čitavih elemenata kopiranja sovjetskih modela u oblasti i ekonomije i politike i poljoprivrede, publicistike, pa čak i sporta. Tito se u to vreme ponašao kao da je Jugoslavija deo sovjetskog bloka. Tokom posete Moskvi u junu 1946. na sahrani predsjednika Mihajla Kalinjina, sve izgledalo besprekorno u odnosu jugoslovenskog i sovjetskog lidera. On je čak jedini stranac koji ima mesto na centralnoj tribini mauzoleja među članovima sovjetskog politbiroa. Ko je tada mogao verovati u razlaz između Staljina i Tita? 1947. godine u leto, jula meseca, američki otpravnik poslova John Cabot je napisao jedan izveštaj u kome kaže da bi trebalo računati sa mogućnošću da dođe do rascepa između Sovjetskog saveza i Jugoslavije, a glavni uzrok tome je vrlo izraženi nacionalizam kod Jugoslovena. Pored ostalog, on je analizirao tip komunističke vlasti u Jugoslaviji, rekao je da to nije politički fenomen, nego da to više liči na religijski fenomen. Dakle, ljudi nisu bili indoktrinirani politički. Ko je tu bio marksista u stvari? Vrlo malo ste imali pravih marksista i oni koji su vodili revoluciju bili su praktičari. A da ne govorimo o masama koje su ih sledile, tako da on je tu zapažao jednostavno neku vrstu konkurentnosti i skretao je pažnju Vašingtonu. Međutim, na te njegove izveštaje tada niko nije obratio pažnju. Ovo je skulptura koju je Staljin poklonio Titu 1945. dok su još bili u dobrim odnosima. A šta je između njih dvojice pošlo po zlu samo nekoliko godina kasnije? Zbog uspeha koji su postigli u ratu, Tito i jugoslovenski komunisti osjećali su se suviše samouvereno da bi se držali sluganski prema Moskvi, što je za Staljina bio potpuno neprihvatljiv odnos. Međutim, na praktičnom planu do sukoba je došlo zbog spoljne politike, zbog Titovog odnosa prema Bugarskoj i Albaniji i zbog njegove podrške partizanima u grčkom građanskom ratu. Međutim, ima istraživača koji su došli do podataka o zahtevima iz Moskve koje Tito odbio 1947. godine. Titov autentični oslonac je bila njegova harizma prvog antifašističkog gerilca, a zatim i snaga njegove vojske. Sa tim svojim adutima on je počeo da igra posle Drugog svjetskog rata, pokušavao da igra samostalnu ulogu. Tito čustval silu i imel volju k suprotivljenju. On čustval oporu в партии, все его поддерживали, у него была группа такая, Кардель, Ранкович, Джилос, раньше еще другие там были, Милутинович. И эти люди, и самые главные партийные массы, они всегда выражали, особенно в период сопротивления вот, фашизма, освобождения Югославии от оккупантов, они всегда поддерживали Тита. Тито я смотрел, и его окружение смотрели, да, пошто что они bili na čelu najsnažnijeg i najaktivnijeg gerilskog pokreta na ovom terenu, pošto su oni, pored Albanaca, samostalno su došli na svoje mesto i njihov gerilski pokret se razvio sam, oni mogu i da budu neka vrsta stožera, neka vrsta gospodara za ovaj deo Evrope. Pokušao je da vodi samostalnu politiku u Italiji, u Grčkoj i u Albaniji. Staljinu je to najviše smetalo zbog toga što mu je to kvarilo odnose sa zapadnim saveznicima i moglo biti varnica nekog novog velikog sukoba. Nije bilo toj hijerarhiji koju je trebala od njega Moskva i Kremlj, poskoliko в Коминтерне все было иерархично, наверху была Компартия Советского Союза, а внизу все остальные партии, они должны были исполнять приказы, идущие из Кремля. Тито готов все это был делать, и он это делал, он выполнял приказы, но в какие-то моменты он чувствовал, что он не может в полной мере исполнять то, чего от него требуют. Tito je posle rata imao ideju o stvaranju Balkanske federacije u koju bi pre svega uključio Bugarsku i Albaniju. Staljin je to u početku podupirao, ali je počelo da mu smeta to što jugoslovenski lider povlači poteze bez prethodnog dogovora sa Moskvom.
U leto 1946. u Beogradu je boravio albanski lider Enver Hoxha. Dr. Ivan Ribar u ime Prezidijuma Narodne skupštine Federativne Narodne Republike Jugoslavije odlikuje Ordenom Narodnog heroja predsjednika albanske vlade Enver Hoxhu. Bratstvo i prijateljstvo među narodima Jugoslavije i Albanije iskovali su naši zajednički heroji i mi ćemo uložiti sve naše snage da ovo bratstvo i jedinstvo učinimo najpotpunijom stvarnošću, osigurati bolji život naših naroda i sačuvati mir na Balkanu i u svetu, rekao je general pukovnik Enver Hoxha. Godinu dana kasnije Tito i bugarski premijer i lider komunističke partije te zemlje, Georgi Dimitrov, potpisali su protokol o trgovini i privrednoj saradnji, a razgovarali su i o planovima za uvođenje zajedničke valute i carinske unije. Krajem 1947. godine već je bila vrlo aktualan proces formiranja Balkanske federacije. To je Titova ideja koju je pokušao da sprovede sa Georgi Dimitrovim, koja se naravno Staljinu nije svidela jer se radila mimo znanja i kontrole Moskve. Negde u isto vreme, u jesen 47. osniva se neka vrsta nove kominterne, informacioni biro komunističkih partija ili Kominformu, u čijem sastavu su bile komunističke partije Jugoslavije, Sovjetskog saveza, Italije, Francuske, Poljske, Čehoslovačke, Mađarske, Rumunije i Bugarske. Cilj tog tela bila je međusobna razmena iskustava, ali je bilo potpuno jasno da svu kontrolu u svojim rukama drži zapravo Staljin. Ruski istoričar Anatolij Anikejev, autor knjige o sovjetsko-jugoslovenskom konfliktu Moskva i Istočna Evropa, smatra da je na odnos između Staljina i Tita bitno uticalo mešanje Jugoslavije u građanski rat u Grčkoj, gde su komunisti ustali protiv vlade koja je imala podršku Britanije i Sjedinjenih Država. Grečki partizani obrazovali vremeno demokratičko pravstvo Grecije, VDPG, vremeno demokratičko pravstvo Grecije, tako nazivamo, которые должны были признать все демократические страны, примыкавшие к Греции. Болгары, румыны, югославы и кто-то еще из стран советского блока. Американцы сказали, ну, через свои, конечно, там, дипломатические какие-то источники, они сказали, что если произойдет это признание, и какая-то хоть страна постарается ввести в Грецию интернациональные бригады, то они вмешаются в этот конфликт и пришлют свои вооруженные силы туда, в Грецию. Он боялся, что тем самым разрастется конфликт, и в него вынужден будет вмешаться Советский Союз, поскольку у них были договорные отношения с Белградом, с Софией, с Бухарестом и так далее, с этими странами. И на Балканах произошел бы такой вот вооруженный конфликт, сгорелся бы такой очаг войны. Sva ta Titova iskakanja i potezi koji su zaobilazili Moskvu bile su teme o kojima je Staljin želeo da razgovara sa jugoslovenskom i bugarskom delegacijom. Zato ih je pozvao u Kremlj. Međutim, Tito već u decembru 1947. godine nije želeo da ode u Moskvu. Našao je neki diplomatski izgovor, tamo je poslao Kardelja i Đilas. To je već bio znak da nešto nije u redu u odnosu na Sovjetski savez i on sluti neku opasnost o sebe lično. I poetno u fevrali kada prijehali tuda, в Москву приехали Димитров по приглашению и приехал Кардель, там Джинлос был, им было сказано, что вы думаете об этом восстании в Греции? Греческие партизаны смогут победить? Если нет, давайте прекратим им помогать. То есть была такая установка притушить греческие вот эти события, вооруженные восстания в Греции. Они засомневались и сказали, что нет, конечно, там надо смотреть, и Тита, и Кардель, они как-то там обменивались телеграммами, что все-таки давайте посмотрим, что там будет. Мне кажется, как говорил Тита и Кардель, там вполне возможна победа демократических сил, то, что они называли коммунистами. С другой стороны, там же был поставлен вопрос о федерации между Болгарией и Албанией. Сталин сказал, что нет, не надо сейчас вот вам с Албанией конфедерацию, поскольку в то время у югославов были очень серьезные отношения с Албанией, фактически была республикой. Туда и экономические большие вливания были, и потом морская граница, Тита считал, что это единая граница Югославии и Албании, стратегическая, военно-стратегическая. Все это они выслушали на этом совещании в Москве. И вернувшись в Белград, Кардель, докладывая об этом совещании, сказал, что вот такие-то были предложения. А Тита сказал, что нет, мы не будем сейчас
заключать договор о конфедерации с Болгарией. Вот с Албанией мы готовы, а с Болгарией нет, потому что болгарская компартия зависима от Москвы. Есть еще другой момент, который, по-моему, очень важен. Маршал Толбухин, который был одним из повельников Рдечей армады и, между другим, тоже освободитель Белграда, je leta 1947 zahteval od Tita, da da na razpolago sovjetski mornarici 5 pristanišč na Jadranski obali. Pulo, Split, Šibenik, Boko Kotorsko in še eno pristanišče, ki ga bi bilo treba šele razgraditi. To pomeni, da bi Sovjetska zveza imela svoje čete tukaj, v Jugoslaviji. Tito tega ni sprejel. In mislim, da je to mogoče odločilen razlog za spopad med njim in Stalinom. Šta si za Brdo Valje postalo je jasno već u martu mesecu kada je počela prepiska između dva centralna komiteta i kada su počele da stižu prve optužbe na račun Jugoslovenske komunističke partije. Sovjeti su ubrzo stopirali pregovore o produžetku trgovinskog ugovora sa Jugoslavijom. Tito je na sastanku Politbiroa konstatovao da su odnosi zapali u ćorsokak, da Rusi pokušavaju da ih gurnu u ekonomsku zavisnost. Ocenio je da se KP Sovjetskog saveza pretvorila u stranku velikoruskog šovinizma. A dalje sve pokazalo se kao snežni kom vesnoj 48. Godine. Nisao se obmjen pismami. Вот, потом Сретен Жуйвич рассказал нашему послу Лаврентьеву о том, что произошло на этом заседании Политбюро, где они, где Югославия, я называю так, извините, Югославия, потому что ну, югославское руководство критиковало советское руководство. Это было вынесено 13 марта на заседании в Кремле расширенного нашего Политбюро. И это было признано неприемлемо совершенно. Sovjeti so najprej odpoklicali iz Jugoslavije svoje svetovalce. Imeli so tako na civilnem področju, kako na vojaškem področju, veliko število svojih ljudi v vojski, v ekonomiji, posod v bistvu. Torej so odpoklicali te ljudi, na to pa je prišlo Stalinovo pismo. Tajno seveda, tajno pismo. Stalin, zanimivo, se teh zunanje političnih zadev ni dotaknil. On je ignoriral te zadeve, temveč je govoril samo, kako napačno politiko vodi komunistična partija Jugoslavije znotraj dežele. Pravil je, da v partiji ni demokracije, pravil je, da so Jugoslovani revizionisti, da grešijo vse mogoče, kar je mogoče grešiti v sistemu komunistične ideologije. Zagrozil je Titu, da naj pomisli, kako je končal Trotski. Torej, mu je zagrozil s smrtjo v bistvu. U prvom Stalinovom pismu Tito i drugovi optuženi su za neprijateljski odnos prema Sovjetskom savezu. Nije na odmet podsjetiti da je Trotski, kada je naumio da objavi rat SKPB-u, također počeo od optužbi za izrođavanje, za nacionalnu ograničenost, za velikodržavni šovinizam. Mi mislimo da je politička karijera Trotskog dovoljno poučna. Na to grožnju je Tito bio tako poguman da je odgovorio z enim mogoče najlepšim stavkom, kar še kdajkoli rekel. Namreč rekel je, naj nekdo še tako ljubi Sovjetsko zvezo, ne more ljubiti manj svoje domovine. Kad je prvo pismo došlo, u Zagrebu sam bil, primio sam ambasador Lavrentija u Zagrebu. I tada smo već bili grno posvađeni, ali je pismo došlo tera. Ja čitam to pismo, jer njemu nisam rekao da sjedne.
obično sednem sa ambasadorima, razgovaram. Nego on stoji i ja pismo pročitam. Strašno sam bio vođen. Pročitam sam cijelo pismo, bilo dosta dugačko, kažem, mi otvetimo, mi ćemo odgovoriti. I rekao sam mu do svidanja. Kaj su govorili v politbiroju in v centralnem komiteju v Jugoslaviji, je Stalin vse vedel. Zaradi tega, ker je imel dva informatorja. In ta dva informatorja sta bila Sreten Žujović in Radoslav Čolaković. Ona dva sta stalno hodila k sovjetskemu veleposlaniku Lavrentovu, mu vse poročala, tako da je Stalin bil na tekočem, kaj govorijo v teh najvišjih jugoslovanskih gremijih. In v teh gremijih so govorili, da Sovjetska zveza ni več revolucionarna, da tista, ki je res revolucionarna, je Jugoslavija. Torej, zelo heretične ideje so se razvijale, tako da je Stalin sklenil torej, Tita in njegovo skupino uničiti. Na Stalinovu stranu od članova politbiroa stao je Sreten Žujović Crni i odmah je zbog toga dospeo na optuženičku klupu partije. Tito je rešio da se u isto vreme obračuna i sa Andrijom Hebrangom, koji je još odranije osumnjičen za frakcionaštvo. Obojica su označena kao glavni nosioci prosovjetske orijentacije u Jugoslaviji. Oduzeti su im ministarski položaj i predloženo isključenje iz partije. Tvrdeći da Moskva od Hebranga i Žujovića dobija sumnjive informacije, Tito je u odgovoru Stalinu odbacio sve optužbe na račun Komunističke partije Jugoslavije. Međutim, sovjetski lider reaguje još oštrije i traži da Jugosloveni svoj slučaj iznesu pred Informbiro. Zasedanje je zakazano za 21. jun u Bukureštu, ali Tito odbija da učestvuje uz obrazloženje da jugoslovenski argumenti više ništa ne mogu da promene. Мало того, как мне кажется, поскольку он человек опытный и работал в Коминтерне, он знал, что если он приедет в Бухарест, неизвестно, вернется ли он оттуда. Без Югословена представники остальных коммунистических партий Коминформа донели су резолюцию, која је објављена 28. јуна 1948. на Видовдан. Сталин је заправо тражио унутрашњи преврат у редовима југословенских комуниста. Zadatak ovih zdravih članova Komunističke partije Jugoslavije jeste da prisile svoje današnje rukovodioce da otvoreno i pošteno priznaju svoje pogreške i da ih poprave, da napuste nacionalizam, da se vrate internacionalizmu i da svim silama učvršćuju jedinstveni socijalistički front protiv imperializma. Ili, ako se današnji rukovodioci Komunističke partije Jugoslavije pokažu za to nesposobni, da ih smene i istaknu novo internacionalističko rukovodstvo Komunističke partije Jugoslavije. Građani su na ulicama slušali Radio Beograd koji je objavio rezoluciju. Tako su čuli da je KPJ optužena za antisovjetizam, a rukovodstvo da se suprotstavilo komunističkim partijama u sastavu IBA i da se na taj način isključilo iz te porodice bratskih komunističkih partija. Stalin je bio prepričan da mu bo zadosti će premakne mezinec, mali prst, in bo Tito padel. A Tito ni padel. Treba je povedati, da je Tito seveda to obsodbo pričakoval. Zaradi tega tudi ni šel v Bukarešto, ker je dobro vedel, da bi verjetno v Bukarešti tudi ostal, ali da bi končal kje v Sovjetski zvezi, če ga ne bi ubili. Ja sem bil na Brdu. Baš sem tada pisal referat za 5. kongres naš. A pun sam unutra u tom poslu, i onda mi je došla još ta rezolucija i sada ja to pišem. Sad dolaze ljudi kod mene. Neće da ono imenujem, ali mi dolaze moji saradnici. Dakle, šta je ovo, šta sada? Ništa rekao, mislim da je ovo sada došlo vreme da se splati živjeti i boriti za za ovo. Ko je prišla ta novica, ki jo je objavil list Rude Pravo v Pragi, so jo Jugoslovani dobili po teleprinterju. To je bila ena nova mašina, ki je bila nekaj posebnega.
Tito je se vedela to prebral. Vem, da je udaril s pestjo po mizi in mislim tudi preklel Stalina. Potem pa ni mogel spati. In zaradi tega, ker so ga zelo motile žabe, ki so bile tam v enem majhnem jezercu blizu tega gradu na Brdu. Vzel je puško in začel streljati. Seveda te žabe so poskakale v vodo, tako da jih je utišal. Tisto noč, ko je prišla resolucija informbiroja, je on imel prvič in žolčni napad. E, onda sam dobil posle napad žolčeve. Jer tada, razumije se, čitavo vreme, to se vidjelo, je, to su grčevi unutra, strahovito samo savladavanje, jel? I onda mi je posle došlo žuč, kako znate, ona nije radila i... Posleje je bil zaradi tega tudi operiran. 52. leta je bil, je imel grozne bolečine, grozne napade. Se vidi, da je psihosomatično za njega ta resolucija, ta šok bila en velik udarec. Za širo javnost ta vest o sukobu s Sovjetskim savezom delovala je kao grom iz vedra neba. Ono što je rukovodstvo znalo ili slutilo, većina članstva nije mogla ni da zamisli. Problem se javio i zbog toga što su već sami jugoslovenski komunisti negovali pored Titovog kulta istovremeno i kult Staljina kao velikog zaštitnika, pobedioca u Drugom svjetskom ratu i tako dalje. I sad odjednom pred svakog komunistu se postavlja izbor. Treba da se opredeli ko je tu u pravu. I to je dovelo do rascepa unutar partije i ne samo unutar partije, nego i unutar bezbednostnih struktura u vojsci, u policiji i u državnoj bezbednosti. Narodni heroj i general pukovnik u penziji Petar Matić Dule seća se da je vest o raskolu izazvala šok, ali on i tada nije imao dilemu. Stao je uz Tita. Bilo je u stvari zabrinjavajuće i teško je baš kvalifikovati šta se to i zašto se to desilo i ko je kriv za to i tako dalje. Ali kroz razgovore, kroz procene, ja sam došao do zaključka da one vrednosti koje smo mi stvarali u toku rata su dovedene na neki način pitanje. Tako da sam ja bez mnogo, kažem, kolebanja, bez mnogo razmišljanja, stao na stanovište da mi treba da branimo ono zašto smo se borili. Ali nisu svi u vojsci mislili tako. Branko Bjelovuk se seća kako ga je njegov nekadašnji kolega u naizgled neobaveznom razgovoru ispitivao šta misli o rezoluciji. Kasnije je shvatio da je kolega tada već bio saradnik UDBA. I on mene počeo da ispituje ono. Ja kažem njemu, slušaj, Pero, reko, ovi naši su trebali, kad su već optuženi po liniji infobirova, da odu na zasedanje u Bukurešt. To je bila dužnost partijske organizacije da se Josip Broz pojavi tamo i da obrazloži ono zašto ga napadaju. A naši tamo nisu išli. I to je to. Odgovor na rezoluciju Kominforma odmah je objavljen u partijskom glasilu Borba 30. juna. Ali je situacija bila toliko ozbiljna da je posle 20 godina od održavanja 4. kongresa KPJ u Drezdenu održan i 5. od 21. do 28. jula u Domu garde na Topčideru. Iako je u ovoj sali održano mnogo istorijskih događaja u Jugoslaviji, 5. kongres izdvaja se po značaju. Uprkos sparnom julskom vremenu, Tito je govorio 7 sati, prekidan je aplauzima i uzvicima Tito partija, mi smo Titovi, Tito je naš. Smatram za potrebno da se bar ukratko osvrnem na rezoluciju informbiroa. Na čudovišne optužbe protiv naše partije i njenog rukovodstva, kao i na dušnu mučnu hajku.
kao i na bjesomučnu hajku i vređanje naše zemlje od strane raznih strana, i to baš od onih od kojih smo se to mi mogli najmanje nadati. Ovo drugo nije samo napad na naše rukovodstvo partije. Ovo je napad na jedinstvo naše partije. Ovo je napad na krvavo stečeno jedinstvo našeg naroda. Ovo je poziv svim destruktivnim elementima da ruše sve ono što smo mi, na sreću naših naroda, gradili do danas. To je poziv na građanski rat u našoj zemlji, poziv na uništenje naše zemlje. Ampak Tito, kot povem, je vendarle zaključil ta svoj nastop, oziroma kongres sam z vzklikom živel Stalin, genialni Stalin, kako so rekli, v upanju, da bo vendarle mogoče nekaj še, da bo mogoče dobiti nek sporazum. Jaz mislim pa predvsem za to, da utiša tiste komuniste v Jugoslaviji, ki so se težko sprijaznili z idejo, da je odnosa s Stalinom konec. Raskid sa Stalinom nije bila Titova inicijativa, niti želja, i što više, Tito je prvih pola godine više priželjkivo neko izglađivanje odnosa, jer u dokumentima vidimo da nema kritike SSR-a, nema napada na SSR. Tek kad je postalo jasno da pomirenja nema, u tom momentu Tito okreće ploču. Tokom 1948. i dobrim delom 1949. KPJ je uporno isticala svoju odanost Staljinu i Sovjetskom savezu. Odluke Petog kongresa podržane su ubrzo i na Četvrtom kongresu SKOJ-a. Tito je burno pozdravljen, ali je Staljinova bista i dalje dominirala salom. Sovjetski lider u početku je bio siguran da će se Tito brže bolje vratiti u njihov tabor. Znači, o takvom kakvom-to javnom vraženju jeho такого недовольства и озлобления, вот свидетельств нет. Даже кто-то ему говорил, что мы должны с ними там поступить вот жестко, резко и так далее. Он говорит, ничего, они сейчас вот пройдет какое-то время, они передумают, они одумаются, они изменят свою позицию. То есть он жил ожиданием. Это продолжалось до конца 1948 года. Тито я прихватил изазов, наравно, нет, тут было много не избора. Možda Stalin njega u nekoj svojoj pobedi, u popuštanju jugoslovenskih komunista ne bi ni dirao. Možda bi se on trudio da Tita kao harizmu zadrži, ali bi posljedice po najbliže Titove rukovodioce i po vrh partije bile Sibir. Ono što je, do duše, se Titu treba dati kao priznanje, da se odlučio oduprijeti i da je bio dosljedan u tom stavu da se ipak ne pogne pritisku Staljina. I to je bilo hrabro. Iako Tito je znao metodologiju iz Moskve tamo iz 30. godina i on previše izbora nije imao. Što bi se reklo, radilo se ne o hrabrosti koju je dobio Tito, nego radilo se o njegovoj goloj borbi za egzistenciju. Jer da je ovo što je započeo Stalin bilo bi dovedeno do kraja, radilo bi se o glavi Titu i njegovom najbližem okruženju. Oni nisu imali izbora. Prosovjetski komunisti u zemlji postali su opasni neprijatelji, još od Sretena Žujovića i Andrije Hebranga, koji su prvi završili u zatvoru. Hebrangova sudbina zapečaćena je juna 49. Službena beleška glasila je da se u zatvorskoj ćeliji obesio o radijator, ali njegova smrt ostala je nerazjašnjena, a mesto sahrane nepoznato. Sreten Žujović imao je više sreće. U zatvoru je priznao da je grešio i posle dve godine pušten je i rehabilitovan. Pa, ja mislim da će pravo istinu o Hebrangu otkriti tek ruske arhivi, ali on je u Hrvatskoj dobio jednu dimenziju nakon 1991. godine koja je gotovo išla u time da ga se prikaže kao nekog borca za nacionalnu stvar. Znači, Andrija Hebrang je prikazan kao žrtva, na koncu on je i dobio ulicu Grada Zagreba, interesantno, Andrija Hebrang, koji je bio također jedan klasični staljinist. Prvi incident sa takozvanim IB-ovcima, Jugoslovenima koji su podržali rezoluciju iz Staljina, dogodio se avgusta 1948. kada su trojica uglednih oficira pokušala da pobegnu u Bukurešt. Najslavniji među njima bio je general pukovnik Arso Jovanović, 41-godišnji Crnogorac, bivši načelnik Titovog vrhovnog štaba koji je posle Petog kongresa bezuspešno pokušao da organizuje vojni puč. Uz njega su bili i visoki oficiri Branko Petričević i Vlado Dapčević, inače brat čuvenog partizanskog komandanta Peka Dapčevića.
Arso Jovanović ubijen je na granici u blizini Vršca. Po svemu sudeći, to su uradili jugoslovenski graničari, a druga dvojica su kasnije uhapšena. Prvi ljudi koji su pohapšeni bili su oni koji su bili najopasniji. Znači, ljudi iz Politbirova koji su izrazili lojalnost Staljinu, ljudi iz Centralnog komiteta, iz republičkih rukovodstava, iz armije, iz policije, iz državne bezbednosti. Hiljade oficira ove tri strukture su završile na Golom otoku ili u Staroj Gradišci u zatvorima, toga 6 generala, 37 pukovnika, preko 100 potpukovnika i 1000 drugih nižih činova. Tako da čistka koja je počela, još pre nego što je izašlo u javnost informacija o sukobu, jednim laganim tempom 1000 ljudi su već pohapšeni tokom leta i jeseni 1948. godine, a masovno hapšenje preko 6000 ljudi, ako ne i više, su počela 1949. godine. Ko se je začeutao u pol, ki je bio becem močan v Črni gori. Črni gori mogoče najbolj. Je Tito se zavedal, da mora na kakšen način reagirati. On je vedel, da je nevarnost sovjetske invazije velika in si ni mogel dovoliti, da bi imel doma eno peto kolono. Tako da je torej, te ljudi skušal oziroma se odločil, da bo jih interniral. U svojoj knjizi Tito i drugovi, slovenački istoričar Jože Pirjevec piše da je Broz odluku o internaciji i Beovaca doneo u jesen 1948. i to na temelju sovjetskog iskustva, jer je u Moskvi naučio kako treba postupati sa unutrašnjim neprijateljem. Tito, kot človek, ni bil krvoločen. Ampak, če je bilo treba, pa je znao uporabiti tudi najhujše metode. Tito je očigledno procenio da je potrebno da bude okrutan. U januaru 1949. na drugom kongresu KP Srbije rekao je da i beovska opozicija nije manje opasna od poznatijih partijskih neprijatelja. Ne dozvolite nikom da razbije redove naše partije, ma ko on bio. Znajte da je to neprijateljski rad, ne samo prema našoj partiji, već i prema našim narodima. Budite budni i nemilosrdni prema svakome ko bi to pokušao. Takozvani beovci su bili veoma heterogena grupa. Dakle, oni ljudi koje je nominalno UDBA targetirala, znači na koje se koncentrisala u prvom trenutku, su bili veoma poštovani visok kadar u KPJ-u. Neki od njih su bili španski borci, mnogi od njih su bili narodni heroji. Među njima je bio, na primjer, Mirko Marković, koji je bio Hemingway komandant u španskom građanskom ratu. Mnogi takozvani komunisti starog kova, koji su bili članovi partije još od 20. godina, koji su se izjasnili u korist nekih klauzula rezolucije Informbirova. Te 1949. u Beogradu je uhapšen i Damir Pavić, u to vreme student prve godine elektrotehničkog fakulteta. I danas mu kaže nije jasno zašto je završio u zatvoru. Ja sam prilično lajav, volim svašta da čitam i volim da imamo sve ovo mišljenje. Jedan počeo da priča, pa kako ti dirkao si ruke od svega, bio si tako aktivan, znam o tebi, evo, u drugoj muškoj, bio si svuda prisutan i predsjednik škole. Ja mi kažem, ne zanima me čoveče, ne zanima te. Rezoluciju, valjda si čitao. Ja nasednem, kao Paja Patak, jesam. Pa kako ti izgleda? Pa, ima tu dosta stvari koje ne mogu da prihvatim, jer nisu tačne, a ima stvari o kome mogli da raspravljaju. Boško Vuković bio je gimnazijalac u Kotoru 1950. kada su dvojica pripadnika državne bezbednosti došla po njega. Iz školskog dvorišta u kojem je bio s drugovima na velikom odmoru, odveli su ga u Sresku UDBU. I onda su počeli da me ispituju za neke parole. Ja nisam te parole nikad ni video ni čuo o njima. A to su, od njih sam saznao da su bile neke parole u mom kraju, ispisane kredom, dolje Tito, živio Staljin. I sad,
Oni mene pitaju, ja kažem, čekajte, pa ja idem u školu da ne bi zakasnio. Kad izađem iz kuće desno i pored obale do gimnazije, jedan kilometar i pol. A te parole o kojima vi pričate, one su levo, u drugom pravcu. Ja tamo nisam imao razloga da idem, niti sam išao, niti sam ih video. Ali pod batinama, u toku nekoliko noći i dana, su me gazili, tukli. I na kraju mi je rekao isljednik, bolje ti je da priznaš nego da te ubijemo. Jer ja ću te ubit i bacit ću te preko balkona i reću da sam te ubio pri pokušaju bekstva. Ubrzo posle rezolucije Sovjeti i njihovi saveznici prekidaju veze s Jugoslavijom, poništavaju se ugovori o prijateljstvu, a mnogi naši studenti, poput ovih koji su bili na školovanju u Čehoslovačkoj, vraćaju se kući. Na granicama je povišena napetost, prekidaju se saobraćajnice, postavlja žica, Jugoslavija se i bukvalno izoluje. 49. godine polako prestaje ona priča o samo ideološkom pritisku na Jugoslaviju, gdje samo kroz debatu, kroz rezolucije, kroz razne teoretske diskusije su se išle na neki način udarati po Jugoslaviji i sada Staljin i SSR počinju sa jednim vojnim pritiskom. Naznake da bi se mogle promijeniti metode pritiska na Jugoslaviju kako bi ona to popustila. Univerzitetski profesor Martin Previšić na Filozofskom fakultetu u Zagrebu studentima istorije predaje o vojnim pritiscima Sovjetskog saveza na Jugoslaviju u okviru predmeta Sukob Tito-Staljin i Goli otok. Tako da sve od polovice 49. godine do sredine 51. Jugoslaviju je zapravo brinula mogućnost vojnog upada u Jugoslaviju i to je jedna stvar koja u velikoj mjeri oblikovala i jugoslavensku i ekonomiju i privredu, a možemo reći i politiku. I stvarno, postojali su neke naznake da bi do te invazije mogli doći. Jugoslovenska armija je u stanju pripravnosti. Jugoslovenske vlasti ozbiljno su se pripremale za eventualni napad. Bili su spremni na sve, da ruše mostove, fabrike, pruge, sve što bi služilo agresoru. Počela je i evakuacija zaliha hrane i državnog arhiva. Drug Tito je doneo odluku da se što pre oformi jedna mala grupa od 50 ljudi koja će brzo, maksimalno doprineti da se naša vojska što pre pripremi za odbranu. Njegova odluka u stvari bila da se formira glavna inspekcija, tako je naziv. Na čelu te inspekcije je bio Peko Dapčević. Neki temeljni plan upada rusovjetskih i IB trupa treba ići iz okolnih država oko Jugoslavije, Mađarske, Rumunjske i Bugarske, gdje bi onda jednim udarom preko nizina na sjeveru Hrvatske, Vojvodine i na istoku Srbije upala se tenkovskim pješačkim jedinicama na ovaj dio, a da bi onda jednim padobranskim desantom upala se u centralnu Bosnu. Tu je u Mađarskoj bilo koncentrisano i jednim delom u Rumuniji, naravno u Mađarskoj koncentrisana velika ruska snaga. I trebalo je na tom prostoru što pre obezbediti snage koje se mogu suprotstaviti eventualnom sovjetskom napadu. I Tito je doneo odluku da se formira najhitnije 5 protuoklopnih brigada. To je dodatni deo koji je ogromno pojačao odbranu. I time je Jugoslavija bila apsolutno mogla da, Tito mogla da smatra da su mi potpuno spremni. Spremna je za odbranu i naša ratna mornarica. Na znak za uzbunu, na razaraču 54 domaće proizvodnje, posada munjevito zauzima svoja borbena mesta. Ovo je provjera njihove bojne gotovosti. Samo za nekoliko trenutaka svaki je mornar na svom mestu. Oruđa su napunjena i cevi okrenute u pravcu odakle se očekuje zamišljeni napad neprijatelja. Oni su potpuno spremni da brane naš slobodni Jadran. Thank you.
čujemo Dernjavu jednu, viš, udri bandu, udri staljinističku bandu. Rad je tamo bio pretvoren sredstvo za mučenje. To nije bio rad da nešto koristimo. Mi smo premislili kamenje na Golom otoku iz jedne rupe u drugu. Što se tiče ishrane, glad. Što se tiče vode, žeć. Tito je pisao Stalinu nasljednje, samo je stavek. Stalin, ti si poslao poti meni sve moguće kilerije. Ja bom poslao samo ene. I nemo treba da pošavše drugega.